Recimo, što se tiče natpisa u medijima, izašla je negde priča da uzimaš kao za srećan ti rođendan 500 eura. Kako je, da li to zaista tako ili je to samo laž po tvoje faci mi deluje? Ne. Nije laž. Nije laž, ali isto tako nije ni tema o kojoj ja želim preterano da pričam, zato što smatram da nema tu šta preterano da se kaže. Šta god ja rekla u odbrani, neko to neće razumeti. Prosto ljudi gledaju ili mračnu stranu ili dobru stranu. Ja sam neko ko u svemu vidi samo dobro. Ali generalno takvi ljudi nisu. I ja non stop nailazim na predrasude i na ružne komentare. Ali, znaš kako, to mene dosta podiže. Koliko god da me povredi u nekom trenutku, onda me u sledećem trenutku podigne i budem dosta jača. Desilo ti se da neko je hakovao tvoj profil i otvorio drugi profil? Šta tako je, bilo? Mislim, konstantno se dešava. U ovoj godini stvarno, znači, barem meni se svašta nešto dešava, zato sam rekla puno iskušenja. Desilo se to da je neko napravio lažni mail i ne samo mene, nego i moje menadžerke i navodno naplaćivao reklame i uzimao ljudima novac za to. Jer je uspio da naplati? Navodno postoji priča da jeste. E sad, šta ako je to možda maslo od nekoga koji, mislim, baš ne znaš šta je tu istina, ali neverovatno da se konstantno nešto dešava, tako. Dobro, nije lako imati milion pratioca, realno. Pa slažem se, možda ja to negde i dalje ne kapiram, da je to zaista baš veliki. Baš dosta ljudi nekako gleda tebe, živi taj tvoj život. Jeste. Neko misli dobro meni, neko misli loše. Neko je ljubomoran na kraju dana. Pa dobro, mislim, vidi, neko je ljubomoran na tebe zato što si lepa. Jel me razumeš? Prosto ljubomora je svuda, u svakom poslu. Ali ono što je činjenica jeste da dosta ljudi mene prati. Dobro, i ti vašu maliku armiju. I šalje ti tu energiju, razumeš? Šalje ti tu energiju. Samo pomisao da ja sam tako osoba, mnogo osjećam energije. I kad sednem sa nekim, osjećam negde šta mi misli. I onda zamisli toliki broj ljudi, neko će da misli dobar, neko će da misli loše. I onda nije baš lako nositi se sa time.